Želja da se pomogne nekome često spaja ljude i pokreće u njima ono najbolje. U prilog tome ide i humanitarna utakmica u malom fudbalu u kojoj su učestvovali učenici tri srednje škole iz Stare Pazove. Ideju je pokrenulo odeljenje drugo tri ekonomsko-trgovinske škole podstaknuto informacijama iz medija o tome da je staropazovčaninu Stojanu Radeki potrebno mnogo novca za lečenje. Moj drug i ja smo otišli kod direktorke i to smo sve organizovali. Onda smo otišli na parlament. Parlament se složio, predložio je neke teme kako skupiti novac. Postavljali smo kutije, natpise i tako smo skupili neki deo novca. Neki srednjoškolci već imaju iskustvo u sličnim akcijama, nekima je ovo prvo učešće, ali niko nije odbio, što samo pokazuje da su svesni potrebe i daju onoliko koliko mogu, tako da su se priključile i gimnazija i tehnička škola. Veoma mi je drago što mogu da igram na ovom turniru, da pomognem Stojanu i drago mi je što možemo da ostavimo novac ovde. Trebamo uvek biti humani, tu smo se spojili, smo sve tri škole napravili kao turnir, tu su ulažemo koliko može novca i tu smo svi kao skup. Odaziv je veliki, tako da svi se skoro, koga smo zvali, svi su došli. Ko da više golova nije bitno, važna je dobra volja i druženje kroz koje se nekome pomaže, složili su se sagovornici. Pored kutije koja je bila postavljena na turniru, u svim školama su se dobrovoljni prilozi prikupljali i u prethodnom periodu. Do sada je prikupljeno 96.000 dinara, a ko želi može da se pridruži akciji i narednih dana.